Gospodine Vasiću, 75 godina Narodnog pozorišta Pirot, vi ste večeras u svom obraćanju poželeli da je više kulturnih događaja i da svakako Narodno pozorište Pirot daje veliki doprinos kulturnom životu ovog grada. Da, ja sam više puta rekao da ako želimo da budemo grad u pravom smislu te reči, moramo da negujemo kulturu, sport i sve ono što kažemo da je van privreda, ali posebno kulturu i pozorište. I meni je drago da Pirot ima veliku tradiciju što se tiče pozorišta, 75 godina, 391. premijera sada bila, bilo je tu još mnogo gostujućih predstava. I zaželeo sam da još dugo Pirot ima dobro pozorište, jeste da imaju mali ansambal, ali se trude, imaju svake godine veliki broj predstave premijera, predstavljaju Pirot i van granica i Pirota i Srbije, što je posebno zadovoljstvo, i veliki broj gostujućih predstava je ovde. Pirot ima pozorišnu publiku veoma vernu, veoma kvalitetnu, mi smo često bili pobednici festivala Joakim Vujić, često domaćini tog festivala i mislim da je pozorište Pirot zaista za ponos svih Pirotjanaca.